Dobar dan. Sa nama je Slavoljub Blagojević, nastavnik likovnog u penziji, i on je kontaktirao Nišku inicijativu, redakciju, da nam objasni neke stvari koje su njemu zasmetale vezano za dodelu vitamina od strane predsednika. Pa Slavoljube, šta vas je dovelo na ideju da nam se javite i uopšte da protestujete vezano za dodelu vitamina? Dobar dan, ja sam Slavoljub Blagojević, kao što je rekao novinar. Juče sam došao do naše pošte u Dulanu da primim paket vitamina od našeg omiljenog predsednika Aleksandra Vučića. I ja sam to službenici, kad sam dobio paket, te odmah da je vratim, međutim ona je to ovako ljubazno do duše, ali je odbila, nije htela da primi. Ja sam rekao, ne želim to da vraćam, ne želim da primim, hoću da vratim, ne želim da me predsednik podmićuje pre izbora sa paketom na kome piše zato što mislimo na vas. Eto, ja mislim na njega i želim da ovim putem vratim ovaj paket i stvarno ću da mu vratim, kasnije ću otići do pošte da mu to vratim. Ne želim da me podmićuje mojim parama koje je oduzeo od naših penzija, ove pakete koje kupuje od uzimanja stranih kredita koje moramo da vraćamo decenijama, i to je jedna perfidna manipulacija nas penzionera, koji, eto, nismo svi takvi, ali koji se većinom zalete kao mala deca. Znate, mi stari ljudi smo kao mala deca i padamo na one lilihipe i lizalice. I ja to neću da mu dozvolim. Šta vam je najviše zasmetalo u toj podeli vitamina? Sad ste upravo pomenuli da vam je zasmetalo i smanjenje penzija i sama podela vitamina. Da li način na koji vam je rekao da će da misli na vas, da li sastav toga, da li, da kažem, tajming koji kažete da je nešto pred izbore? Pa ja ne znam koji je sastav, nisam otvarao, jer ako otvori neću moći da vratim. Pretpostavljam da su to, kao što piše, neki vitamini, ali želim da naglasim da taj marketing koji vlast provodi, ta manipulacija, perfidna i pokvarena, sa podmićivanjem, me podseća na Rimsko carstvo, gde su bile one hleba i igara, znate, igara, bila, da, hleba i igara, a ja bih dodao hleba, igara i manjak para. Da, možda se tako kaže, hleba, igara i manjak para. A recite mi, rekli ste da je vama zasmetalo. Kako komentarište činjenicu da retko kome od starijih i uošli od mlađih smeta, i ko se uošli osuđuje da javno izađe i da kaže tako nešto vi kažete, obzirom da imamo stav u javnosti da nemoj da se zameraš, čuti, nemoj da te vidi neko, kao da ima da nam oduzmu to malo hleba i igara što nam daju, ali mislite to? I kako komentarište to što ljudi jednostavno čute? Pa, ljudi čute, možda je to da ne bi sad širio defetizam. Narod se učutao. I to nije defetizam. Je li to za pohvalu ili za plašenje? Ili se žalimo? To je za plašenje, ali ne plašim ja njega. I vladu, i Vučića, i Vulina. Oni se sami plaše, oni su u paničnom strahu. Jer se narod ućutao. I zato kažem, ne želim da širim defetizam. Neka narod ćuti, još malo neka ćuti. Što više ćuti, to je bolje. Za narod. Dobro, a recite mi, se vi plašite što ste izašli ovako javno da kažete, obzirom da ste prosvetni radnik u penziji, da imate penziju i tako dalje? Pa znate šta, njega se najmanje plaši. Više se plašim virusa nego Vučić i vlade. Više njega plašim, mada ne isključujem slučajni susret, klizanje na bananu, Vačića, bacanje u Dunav, nego sad u Nišavu. Ne u Drinu, nego u Nišavu ili u Gabrovačku reku. To ne isključujem. Neće da se desi. Pa zato što on ima ovde kancelariju koja nikad ne radi. Primetili smo. Slavoljube, hvala vam puno što ste se javili, hvala vam puno što ste bili hrabri da izađete, i hvala vam što mislite našeg predsednika. Ja mislim da ti vitamini će više njemu da znači nego bilo kom penzioneru, iz razloga što čovjek mnogo radi za nas, priznate, ali radi? Pa da. Radi. Ništa, mi ćemo sada da vas snimimo kako stojite u redu, samo kratko. Da. Ja mislim da se čeka red. Bravo, pozdrav. Bravo. Mislim da se čeka red, tako da... Da, moram da stavim masku, izvinite. Naravno, i treba da stavite. Bezbednost i odgovornost na prvom mestu. Ajde.
Spremni za akciju? Da. Hvala Slavoljube.